Dokle je stvar otišla da, evo, prošle nedelje sam gledao nemački ambasador na Kalemegdanu dajući izjavu, gotovo nervozno je počeo da priča o tome kako Srbija u što hitnijem periodu mora da prizna nezavisnost Kosova, mora da potpiše taj pravno obavezujući sporazum i tako dalje. Dakle, u sred države Srbije, u sred glavnog grada te iste države, ambasadori izgovaraju takve stvari i nikom ništa. Sad ja bih hteo vas kao vojnika da pitam, da li vi znate za primer iz vaše prakse, iz istorije, da neka država, neka vlast, zvanična vlast te države, legitimna vlast, želi da izvrši dogovor, kompromis sa nekom drugom stranom i da je ustopi deo sopstvene teritorije, kao što se to već otvoreno govori da ova vlast želi da potpisivanjem tog pravno obavezujućeg sporazuma prizna deo sopstvene teritorije kao tuđe. Dakle, šta vi na to kažete kao vojnik pre svega, pa kao čovek i na kraju kao javna ličnost? Koji je vaš stav? I da se o tome priča. Pazite, to nekad ne bi bilo uopšte tema. Sad je to tema. Koji je vaš komentar? Pa specifično je vreme. Znači, opet se vraćamo na to da smo okupirani. Kad se okupiran, onda je sve dozvoljeno okupatoru. Dakle, ovdje je reč o tome da je naša vlast moćna, ona bi reagovala na to i rekla bi to vi ne možete da kažete. Ali ovo je isto indikator u kojoj se situacije nalazi Zapad. Ovdje je veliki problem Zapada se ispoljava u poslednje vreme, posebno ove godine je to izraženo. Očigledno je da imaju sve manje uticaja na ovaj prostor, dakle sve imaju manje moći. Na Zapadu se događaju dva procesa nevjerovatno opasna po Zapad, mislim govorim i na stanju u Sjedinjenim Američkim Državama i u Evropskoj uniji. U Evropskoj uniji azilanti su uradili mnogo toga što je oslabilo Evropsku uniju, dakle u svakom slučaju, pa možda čak u religijskom najviše, dakle vrlo opasna situacija za hrišćanstvo zapadne Evrope je ovo što se dogodilo da ima sve više džamija, gotovo na svakoj veće i značajnoj raskrstici u Nemačkoj je džamija. Dakle, u svakom slučaju veliki utjecaj tog procesa. Oni nisu toliko moćni kako su bili 2000. godine, mislim na Evropsku uniju, a trebalo da jača. Dakle, ona je napravila kao pandan Sjedinjenim Američkim Državama i trebalo da bude jedna snažna država koja ima i svoju vojsku, ali tu među vremenu se svašta dogodilo, pa čak i Velika Britanija se izvlači iz tog koncepta, a onda imate Sjedinjene Američke Države koje istovremeno imaju tri procesa u kome isto slabe, to je hispanolatizacija, afrikanizacija i islamizacija. Dakle, u svakom slučaju oni isto su sve slabiji, što je ajde na neki način verifikovano time što su izabrali baš Trumpa za predsjednika i u stvari oni nemaju više vremena. Zato oni žure i zato su nervozni. Zato oni moraju to. Znači, oni su primorani, kako god znaju i imaju da Balkan kompletan drže pod svojom kontrolom i da u slučaju sukoba ili širenja prema istoku ili operacije prema Rusiji i Kini, odnosno uopšte prema istoku, oni da imaju što stabilnije područje iza sebe, znači da Balkan bude njihov. Oni nisu dobili Balkan, tu jeste veliki problem, jesu dobili većinu Balkana, dakle to su sve države koje su pokorene, nijedna nije slobodna, ni Slovenija nije slobodna, nije slobodna ni Hrvatska, znači niko tamo, da ne pričamo o Crnoj Gori, mislim baš je smešno i spomenuti šta se događa sa Crnom Gorom, dakle u svakom slučaju njima je to problem. I onda treba da imaju i Kosovo raščišćeno, da to bude sigurno mesto, odakle ako treba i da lansiraju rakete prema Rusiji. Kako to da urade sve dok postoje neki ljudi koji ne misle kao oni i oni nastoje preko naše vlasti da naš narod pridobiju za svoje standarde i zato mi idemo u Evropsku uniju. Mislim, niko od nas ne govori da hoćemo nešto drugo, mi smo uporni u tome da idemo u Evropsku uniju, a to je kao kad bi neko ništa nije shvatio okolo i nije učestvovao ni u čemu,
njemu nije jasno kako ideš na ono mesto odakle su te tukli. Dakle, kako ideš neprijatelju u zagrljaj kada oni ničim nisu pokazali da su te prijatelji osim što stalno prete. Dakle, oni i dalje prete, mislim na sve, i na Veliku Britaniju, Sjedinjene Američke Države, na Nemačku, oni i dalje nama prete, a trebalo bi, ukoliko hoće da nas pridobiju, da budu prema nama takvi da i mi stvarno shvatimo da oni neće više nikad da nas biju, da nas ne mrze, da hoće da nam pomognu. Oni su imali priliku 19 godina da nas oporave, mogli su da nas stave na noge, da mogli su da nas ojačaju, da budemo kvalitetna država, mogli su da nam te granice koje su nam problematične, da osiguraju te granice, jer kaže neće vas više niko napasti, neće, a oni se igraju sa tim kako podržavaju pojedine države oko nas koje pripadaju NATO-u, podržavaju ih kao svoje koje će kad tad moći da se upotrebe protiv onih koji nisu u NATO. Znači, prosto, mi imamo potpuno nesigurnu situaciju zato što oni ne žele sa nama da sarađuju. Ja sam čak u jednom svom tekstu, koji se posle preuzimao na mnogo mesta, postavljao uslove Evropskoj uniji. Dakle, ono što bi trebalo da uradi naša država. Pod kojim uslovima bih ušao u Evropsku uniju? Jedan od uslova je nemojte više, obećajte da nas više nećete tući. Obećajte da nas nećete mrzati. Dakle, vi to negde, da imam na što da se oslonim. Vi ništa ne obećavate, sve ste to uradili kako treba, mi dalje imamo sećanje koje vi hoćete da izbrišete, jer svuda oko nas su dokazi da ste nas poništili. Vi ste nam uništili infrastrukturu, mi ne možemo da stanemo na noge ni ekonomski, ne radi nam industrija. Gde god možete da nam napravite neku pakost, vi to radite. A hoćete da budemo sa vama. I sad naša vlast, naravno, koliko je moćna, ona najbolje što može da uradi je to da kaže mi idemo u Evropsku uniju, pa to bi uradio svako. To ti ko u crtanom filmu, onaj crv koji ima dve kokoške, pa je sad pitanje koje će da ga kljucne. I onda ako jedna zamahne, on otrči kod drugi. Sad smo mi negde. Mnogo je zanimljivo ovo što se dogodilo 9. maja u Moskvi na paradi. I ja mislim da to pokazuje... To je parada. To je prava parada, da. I ta parada pokazuje zapravo stanje u svetu i Evropi, pokazuje i odnos snaga, pokazuje zašto se žuri Evropi, pokazuje zašto taj nemački bilo koji predstavnik ili američki ili britanski mora to da radi što radi, zašto se žuri, zašto nemaju vremena, zašto vreme više ne radi za njih. Kad sam bio portparol Vojske Jugoslavije, rekao sam vreme radi za šiptare ili za ščipetare. Rekao sam za njih radi, zato što je sve išlo njima na ruku. Ali to je bilo pre ovoga kad je Meda stao na noge.